Привет всем, люди, как вы видите, сегодня мы играем в Minecraft Skywars на Hypixel, не мы играли отдавно Skywars, па, айде, я рекох, айде, давно ще мы играем мало Skywars. И айдемо да видим, что мы то все добили, не мы ничего добили добро, осим ове helmet и bow. А, имамо, значит, ове гепл, кое-как добиваем от наше кита, значит, трудно смо кит фармер, так да, омг, колко добре ствари, човече, скоро full diamond. Нема вези, иначе, ова текстура е от августа, так да... Ja sam se navikao, znači od August Minecraft, znači ja sam se sada navikao da svo vrijeme imam Potion of Sweetness, ali sada nemam. Pitate se zašto Banuto nema, zato što, nema, da, zato što nema, zato što nije taj kit. Pokušao sam nešto što nisam trebao da pokušam, jednostavno napao sam ovog lika i ubio sam ga. I zato se reče dolazi haker. Drugari haker. Lu. Тишина, тишина. Откуда ты Emerald блоков, човече? Окей, има Emerald блоков, я сам си бачил панталоне. И бачил сам си панталоне. Окей, ева нас назад. И очевидно да нам не ишла текстура, так да сада сам променил текстуру. И что овде има честове? Нема. Само доле на спавно. Окей, ова ćemo ставимо на двойку, због того, что нечего добиваем фишинг рот одно 100%. А, айде, узет ću главу, ставит ću на 9, окей, значит, то есть задний слот, идемо, значит, не знаю, что причем в этом клипу, али jednostavno причем ćemo то, что причем. И да, у прошлом эпизоду доста вас ste mi rekli kao da копирам Игия, значит, због того, что сам то урадил, као сличило нечто Игия, али jednostavno, я там не сам знал за тай клип, и я сам га почел гледать его пред 2 недели, так да, извините, због того, еще одном, значит, я сам се вама извинил, али это, извините, еще одном, и ово лики, еден хит, и то это, убили смо га, значит, извините због того, и ево, сада ćemo мало доиграть Майнкрафт, успам ово оно, и сада, я пао! Другари, убили смо фул даймонд лика, толку лагално, значи, кои смо ми проект, да, например, треба пазимо на вакво ликове, као што е ове. Едно да го хитамо, и ово има VIP ранг или MPV, како год, значи има неки ранг, нема везе. И да, ако мало чудније причам у клиповима, то знаете да је због протеза, значи, због њу не причам лепо, тако да извините. Значи, да немам протезу, причам би лепше, например, ако некад изговорим клип, а не изговорим клип, то е због протезе, тако да, ето, едноставно само да знате. И сада нечу да бул спамам никога због тоа што не могу, таче, бул ем је лош, због тоа што сам сад играо CSGO, и играм пуно скалашом и све то, и мало не могу. Таче, још колко ликове су остали? Ја и још троје. Значи, остали су још троје ликова, ја сам најлошије стекован од свих. Хит, омага 15.1. О, о, човеч, ова игла скида, скида. У, ево га и други. Значи, си су ту на неким острвима. Рефил ће да буде за 0.50, таче за 0.55 секунди. Ја сам га фулово. И сад сам га погодио, погодио, и убио сам га, то је то још 2 лика. Један од њих је овај, који има 15.7 хелта, и један од њих је овај, неки овде, значи не знам где је тренутно, али ту је негде. Окей, рефил долази за 25 секунди, тамо имамо дабл чест, what the fuck, тамо имамо неки дабл чест и тамо... У, је ли стварно може се крафти овде чест и да добијете после ствари? Od tog česta nemamo crafting table ovdje, tako da... Okej, i lik imam low HP, to je to, vraćamo se na centru. I ostao je još koliko minuta do kraja. Da vidimo, da vidimo koliko minuta još do kraja. Gdje? A nema, 50 sekundi refill. Znači, za oko 3 minuta dolazi kraj. Tako da moramo dobijemo ovog lika pre 3 minuta. Ovdje imamo jedan potion of regeneration, ćemo se perlom oko njega, ćemo si bacimo regeneration i ćemo da ga ubijemo. Da vidimo da ćemo uopšte da uspijemo da ga ubijemo zbog toga što je on dobro stekovan i dalje ćemo. Pobjeda, znači vtora pobjeda, znači ovaj prvi put smo pobedili, ali nema veze, idemo na drugu partiju. Znači izigrat ćemo 3 partije, jednu smo valjno vinali. Da drugari, ja hoću da snimam klip sa nekim youtuberom koji ima subscribera kao mene od 2 do 5k, tako da dajte mi vi dolje u komentare, znači da pišite mi dolje u komentare s kojim youtuberom bih mogao ja to lijepo da snimam. Naprimjer Skybar, slovo ono, znači ko je zanimljiva likuša i ko snima veoma dobro.
ovo, Minecraft i ne mora da igramo Minecraft, možemo da igramo Jark zajedno, ali da ima do 2 do 3k, sad ne možete da mi date, na primjer, Dex Roka, oni, brate, imaju puno subscribera i, ono, znam da hoćete da snimam sa nekim od 50k youtubera, ali jednostavno to je nemoguće. To će bude moguće otprilike kada budem imao 30k, okej, malo više. Oko 40k, tad to će da bude moguće, pitat ću ih ja da snimamo zajedno klipove. Okej, ja sam noob. Šta radim, brate, čoveče? Okej, moramo još jedno da pokušamo, poslije idemo na Mindplexu, na brzinu ćemo ovo sve da uradimo. I možda će danas da dođu 2 klipa zbog toga što imam ja snimljeno davno sa gunjatom, tako da možda i taj editujem i stavim da se uploaduje. Jaja imamo, okej, jaja imamo, jaja imamo. Okej, znači imamo tu jaja, imamo svačega, a možda neću da idem na Mindplexu, jednostavno, glupo je da menjam servere, ovo nisam lootovao. Ovo je bolje, i fulera smo, wow, kao da igramo normal mode, da igramo hard mode. Jebi ga, taj lik je mnogo stekovan i ima onaj početni kit. Oh fuck, kako brate, koliko dobro stekovan lik, čoveč. Da, mnogo dobro stekovan lik. Mi smo jedan hit, znači on ako nas jednom hita, mi smo mrtvi. Kako lik skočio, ima speed. Okej, lik je nekako skočio i what the fuck, ja idem na Mindplexu, drugari. Idemo, znači još jedan pokušaj vamo, znači idemo još jednom da pokušamo da vinamo. Ako ne vinamo, ne znam šta ćemo da radimo, jednostavno ćemo da izgubimo, da. Znači ova mapa je najretardiranija mapa, ovdje trebamo odmah trčimo ka centru, pokupimo ova dva česta i trči. Trči, rekao, šta zapinješ, brate. Trči, znači ovdje ko prvi stigne, njegovo je sve. Da. Zato se zove Skywars, Match i Sweetness. Šta je sa ovom mapom, bože mili. Znači lootuj ovaj chest, imaš match i sada moraš i armor da pokupiš. Zašto ovako? Bolje da pokupim armor od koliko da umrem, tako je. Znači, danas mi ide nešto sa Skywarsom. Da, bolje da snimam FG, snimao bi već. Da, evo nas, stigli smo vamo. I ako me sada ovaj lik full edu rubije, što nije uradio. Okej, ubili smo lika, idemo dalje, petica, ovdje nisu igrači sa Mindplexa, pada lefty zbog stat, zbog toga što ovdje nema stat, ako hoćete da imate stat možete, znači morate da imate neki rank, MVP, ovo ono, tako da, da. Pogodio sam sam sebe, koji noob treba da budeš to da uradiš? Šta ćeš sad ti da radiš, čoveče? Uzmi stvare, gepovi su pali. To je bila najvažnija stvar, ali nismo uzeli i jednostavno... sad treba pazimo, sa svaku stranu može da nam dođe jedan lik. Tako da ćemo prvo... Ajde mi da bežimo odavde prvo. Da, idemo u clean up. Sad će ovdje da bude jedan fight. I sad ću bednut ovdje da clean upa. Zbog toga što su ovdje tri likovi. Znači tri lika, jedan lik mrtav. Okej, ovaj lik će također da bude mrtav za kratko vreme. Ili ovaj. Sad. Okej, ovog lika hoću da ubijem zbog toga što ima krunu, a krune mi ne volimo, what the fuck, hacker? Spasio sam život! Spasio sam svoj život, pojao sam gepal, ti idi dole, i ti idi dole! Ajde, umri više, čoveče! Koji hacker? Koji hacker, what the fuck? Drugari, jednoga hakera, ima 0.5 srca. I još nije mrtav, čoveče, koji haker je, moramo da ga ubijemo sad. Ali ovo će da nas juri sa leđa. I ovaj haker, brate, kako si se vratio? Okej. Znači, drugari, ovaj vama je haker. Gdje je haker? Gdje je haker onaj? Znam da imamo hakera. Znači, haker će da nam bude problem zbog toga što on leti. Ste vidjeli ste, znači jednostavno ne može tako ili ima prle ili je haker. Ali ja mislim da je haker zbog toga što je dva puta pao i dva puta se dignuo, tako da ono. Da kampujemo mi gore, ajde da pokušamo da vinam ovaj game. Ali više hoću da se pvp-am, tako da ako vama nema nikog, što nema. Znači, još 4 likova su ostali, znači još 3 likova su ostali. Da li ćemo da uspijemo da vinamo 2 od 4. Zbog toga što smo jednu izgubili, znači ovdje sam vidio neki PvP. Okej, da, ovamo imamo neki PvP i ovdje možemo da klaj... O, da ukrademo kill! Fuck.
Okej, okay, lik ima pola srca 100%, to je to. A znači ubili smo ga, imamo jedan gap, ovdje neki enchantovan mač. Ovaj enchantovan mač. Ovdje šta imamo ovdje, na primjer ove bowl, da vidimo koji su ti bowl-a. Power 3, power 1, power 3 uzmemo. I... Da drugari, ne treba nam ništa, nema bucke, tako da, eno ga onaj haker. Da, eno ga onaj haker, sada ćemo da ga hitamo, pa hitamo, pa hitamo. Ko će vidjeti da li je stvarno haker, komu blokira strel? Znači nije haker, jednostavno, ili je imao prle, ali sad ćemo da vidimo da će da se vrati. Čekamo, čekamo, čekamo. Haker, haker drugari. Haker drugari, ali nema veze, mi smo gubili, imali smo 6 kilova, tako da drugari, ja se nadam da ste uživali u ovome klipu, ako jeste tato stavite like, i ako vam se sviđa Minecraft Skywars na Hypixelu, ili na Mineplexu, ili na HiveMCU, tato stavite, tače bilo koji Skywars ako vam se sviđa, tato stavite like ili komentar da bih znao, a do tada mi se vidimo, čao!